Ali, pa to je sada, to je sada nešto što nismo hteli da vidimo, mada ne znam, kao da su svi čekali da se ovako nešto dogodi. Kompletna i jedna i druga ekipa se tu. Da li je moguće da se Snoj i Ukljuk na drugoj strani je tamo šest toka tuče. Ja zaista ne znam ko tu koga bio, u ovom trenutku su i dresovi poskidani. Biće tu silna isključenja, a publika zadovoljna sa svega ovoga što se dogodilo u Pioniru, bit će isključenja. I neke stolice su čak završile na ledu, ali to je tek nešto što mi nije jasno. Zajc i dalje ima šta da kaže Tumbacu. Kao da je bio dogovor da za kraj krene cela ekipa u tuč. I jedna i druga. Ono što sam hteo da kažem je da u ovakvim takmičenjima postoji takozvana nulta tolerancija. Još to traje. Ovo je bio žestok udarac. Tumbas i na drugoj strani Prusnik. Ovo ne znam da li će završiti uopšte. Sudije ne uspevaju ovo da završe. Prusnik i Tumbas ne žele da završe ovu tuču, čak i sudije stradaju. Jedino su golmani mirni. Kompletna oprema je sletela na led, a mislim da je najžešći posao i najbolji posao uradio ovde u ovoj tuči Dimitrije Filipović. Ovo već predugo traje, to već predugo traje. Mislim da bi ovo moralo da se završi. Ovo jednostavno mora da se završi, ovo predugo traje, ovo već izlazi iz svih onih... Ne, neće Prusnik, Prusnik ne želi da stane. Prusnik ne želi da stane, sada je krenuo i na Miloša Babića. Prusnik jednostavno ne želi da se pomiri sa tim da je ovo gotovo. Još to traje. Još to traje. Prusnik će na kraju da strada od kompletnog tima, od kompletnog tima Partizana i on i Zajc. Ja mislim da bi sudije mogli ovu utakmicu da prekinu. Ne znam kako će to završiti. Ponajmanje trebaju stolice sa tribina na levu.